Ekipa portala Telegraf.rs danas će provesti dan sa pobednicom Zadruge 1, Kristinom Kijom Kockar. Ono što ćete imati priliku da vidite u današnjoj emisiji jeste zapravo kako izgleda jedan Kijin dan. Kija će se uskoro meni ovdje pridružiti, a šta ćemo nas dvoje sve raditi tokom današnjeg dana, ostaje vam da vidite. I, naravno, Kija je i danas sa nama. Kija, dobrodošla u naš izazov. Hvala, bolje vas našla. Reci mi, jesi spremna da ceo dan danas provedeš sa nama? Pa, kao što vidite, jesam spremna, s obzirom da sam dozvolila da me snimate u ovakvom prelepom izdanju, tako da sad ste dobrodošli da snimate što god želite. Šta ćemo mi raditi to danas? Ajde kažem onako na početku. Pa ovako, ja se pripremam večera za nastup, odnosno za dva nastupa, pošto sutra idem za Sloveniju. Tako da večeras idemo za Novi Sad, ali pre toga imamo još neko slikanje, tako ćete biti moji gosti i tamo, šminkanje tamo, frizura, ludilo. Ja vidim da mi već nećemo imati vremena, znajući tebe da ti svuda kasniš, ajde da i ti krenemo polako. Naravno da kasnim, naravno da kasnim. To sad dobitna kombinacija? Pa mislim da jeste. Evo sad razmišljam da li da dao sam ove čarape, to ću večeras. Razmišljam samo da li ću večeras plavu varijantu ili šampanjac. Kristina, koliko zapravo ti vremena koristiš za spremanje, eto da kažemo, za nastup, emisiju, bilo šta? Minimalno, koliko god minimalno može da se koristi. Nažalost, sastavni deo je i to slikanje, i šminkanje, i frizura, i sve što ja najviše mrzim, ali moram da uradim to, tako da eto, danas ćete prisustvovati i slikanju, i frizuri, i šminkanju, i nastupu, i čak ste bili, eto, za zabiranje haljina. Pa spremni, završit ćemo tamo frizuru na slikanju, eto sad vidite kako je naporno za ženu. Jer se navikla brzo na sve ovo? I dalje sam navikla na šminkanje, frizuru i sve, to malo mi teško pada, ali trudim se. Mi sad idemo na jedno slikanje, ili tako? Tako je, idemo na slikanje. Evo sad moram da kažem nekako, ajde da kažemo, ekskluzivno, kako volimo mi to novine, kažemo, ti postaješ zaštitno lice jednog brenda, ako sam dobro razumeo, odnosno preparata za kosu i bit ćeš u toj kampanji. Tako je, velika mi je čast što sam deo velike kampanje Mr. X i njegove pilule za kosu. Ja moram da kažem, pošto je Kristina, inače ceo dan kasnimo, moram da krenemo i sada. Tako je, ajmo da požurimo pa ćemo vidjeti sve tamo. Moram da zaključim da ti, Matora, Sanja, Milan, Ana ste nekako jedini održali prijateljstvo nakon realitija. Da, jeste. I moram i Teodoru tu da ubacim u celu tu priču. Što se tiče neke te mlađe ekipe, naravno ja sam okej sa Zoricom i sa Mićom, sa Saškom, ali eto tam neka mlađa ekipa koja se okuplja, tu smo mi. A ja moram da primetim da ta vaša mlađa ekipa ceo dan funkcioniše na WhatsApp. Da, mi imamo čak i grupu. Imate i grupu. Ajde da zovemo nekoga, sada vidimo ko će da se javi. Pa čekaj, vidim ko će da se javiti na toj WhatsApp grupi. Čekaj, ajde da vidimo Matora gde je. Na video poziv. Jesi tu? Pa slatka si. Slatka si. Evo, pitaju me sa kim se družim. Rekao, ajde, brko, družim se s Matorom. Da će da mi se javi na telefon. E, hoće i Sanja da se javi. Molim te, ne da mi da pričam s Kijom. Ljubomorna je tu. Ljubomorim se mi. Evo, ja sam tvoj jedini najverniji prijatelj. Ova grupa, jedino te ja ne kumiram u toj grupi. Tačno. To sam i ja primetio. Tačno i hvala ti na tome, dugujem ti. E, imam jedno pitanje za vas, pošto moramo da nastavimo, da radimo dalje. Zanima me, pošto ja i Kija celcati dan kasnimo na sve moguće dogovore, na sva moguće snimanje, na sve moguće prive. Da li ona kasni kad se nalazi sa vama? Da li kasni? Kasni. Kasni, ali ne puno, pošto ja uvek kasnim. Oprašta je se. Da. Pa ja se izvinjam što vas prekidam sada. Evo sad možemo i konačno reći da je Kija u tvojoj kampanji tvojih preparata. Jeste, moje veliko zadovoljstvo i splet onako divnih okolnosti koji nas je povezao i njemu hvala. Filipu. Tako, Filip Miletić nas je spojio i ja to sarađivali smo prvo na tom mom na spotu za pesmu Potpis i tako dalje nastavila se saradnja i ja sam prezadovoljna.
naporno prija? Kako ovako jedan dan svoj vidiš? Pa, u principu, meni je sad sve ovo zabavno, ali s obzirom da posle imam nastup i nije onda. Kad znam šta me čeka i sutra nastup imam u Sloveniji i put me čeka i sve i onda mi je malo... U principu jeste naporno, ali da nemam toga, da, zabavno je. Reci mi, ja moram to da te pitam, neizberno je, ovih dana je se na društvenim mrežama, ajde da kažemo, vodila velika polemika i veliko komentarisanje tebe sa Jelenom Karleušom. Dobro. Kako ti vidiš zapravo celu tu priču? Nisi imala nikad prilike to ovako javno da progovoriš? Pa, da, pitali su me novinari više puta da komentarišem tu temu. Ja nisam prvo počela da prozivam Jelenu, niti imam bilo šta protiv nje zaista. Ja sam i sama izjavila, sam bila na njene koncerte i pevam njene pesme na nastupima i zaista ne razumijem zašto uporno pokušava preko mene da izlazi u novine, ali poštujem sve to. Pratiš li Zadrugu 2? Ne baš. Samo neke isečke na YouTube-u, ako uhvatim na Instagramu, ako neko nešto postavi i ostane mi upaljeno nekad kući, ali imam milion obaveza, tako da... Danas je Miki Đuričić zadao zadatak za drugarima, Stanija Dobrović će u igrici pevati pesme, otpevati tvoju pesmu Ne vraćam se na staro. Pa što misliš da li će ona i njena grupa uspeti da opravdaju taj zadatak koje su... Pa meni je prvo drago, nisu mogli da biraju, jel tako, koji žele pesmu. Drago mi je što su odebrali moju pesmu, čak sam videla više puta da su i puštali u Zadruzi i da su igrali, da su za drugari znali moju pesmu. Pesma je to postala hit i... Iskreno i ne čudi me što su izabrali i želim svu sreću u tom takmičenju i da pobedem. Jer je moja pesma ovako, inače iskreno ne zanima ko će pobediti. Pa, gospodice Kockar, evo, bit ću dovoljno fin. Vi dalje ne date da se otvorite, jel? Sad možeš. Da je ti polako završimo naš... Da je ti polako završimo naš dan danas. Da. Konačno. Kako je bila vožnja do Novog Sada? Zanimljivo. Toliko da sam sat vremena stala na pumpu da odspavam. Da spavaš na pumpu? Da. Pokrila sam se, legla sam iza majke mi. Stavila sam sam alarm da mogu da ne zakasnim. Ne, stvarno, preumorna sam. Ne mogu da gledam noći. I opet ćeš kasniti na nastup? Ne, kasnim. Ja sam poranila 10 minuta. Ne, ja uvek stižem na vreme. Dakle, ne bude hladno. Nego sam imala malo slobodnog vremena i... nisam stigla da imam kuće da odmorim, pa sam na pumpi. A dobro, to nije prvi put. U tvojoj branši normi. Tako, i nije prvi put, dobro, ajmo. Ajmo da vidimo kako si ti to spremao za nastup. Ajmo. Naš dan se za polako završava kraju, ali evo konačno da upoznamo još nekih tvojih koleginice sa kojima ti vrlo često sarađuješ. Da, ovo su moje divne koleginice. Evo, ako krenemo s ove strane, ovo je Kristina Denić, ovo je Sandra Čaplić i one su... Čaplić. One su sastavni deo ministarki. Ništa mi drugo ne treba. Kako je Kija kao koleginica? Odlično. Kreten. Super. Kao sad, nemoj ništa govoriti. Sad sve zavisi, ali dobro, ponekad žalite, savršeno. Ne, uglavnom smo podrška. Neko nekad ima loš dan, što je normalno, pa se međusobno podržavamo. Žene su čudo inače, tako da... Ja moram da se vratim na to da si ti pre nekoliko nedelja imala nastup i sa Slobom, isto ste ovako bili u backstage-u. Zanima, je li to nešto posavetovao pre neko što ste izašli na scenu? Ne, naravno da ne. Mislim, nema potreba da me savjetuje. Ja imam svoju rutinu i već sam se ispraksovala u svojim nastupima, ali u svakom slučaju, kogod mi da neki savjet, ja to uvek prihvatim, sad da ću da poslušam ili ne, to je već druga stvar, ali nije mi davao nikakve savjete. Ja se nadam da ti nismo bili naporni tokom današnjeg dana. Malo. Zašto? Šalim se, nisam. Pokušavala si nešto da sakriješ? Šta da sakrijem? Svašta nešto, šalim se. Pa dobro, mislim, normalno da svi pokušavamo ponekad nešto sakrijem, ali nije, zaista ste bili stvarno prijetni, bilo mi je super danas sa vama i u svakom slučaju uvek ste dobrodošli u određenim danima da budete pored mene. Mene zanima, pošto ti na svakom nastupu uvedeš neku novu pesmu i nešto, kojom pesmom danas opisuješ sebe? To je teško pitanje, ali poludela od Seke Aleksić. Da li je nekom posvećena ta pesma? Meni. Hvala ti puno i uživaj. Hvala tebi.